Vrednost ove investicije ispred koje sedimo je 130 miliona dinara, a vrednost one zgrade tamo koja je već završena je 42 miliona dinara. Znači, novac koji Kancelarija za Kosovo i Metohiju ulaže i Vlada Republike Srbije vam sve govori. Pre smo bili u obilasku Doma kulture, a ono što je najvažnije, ovo nije kraj ulaganja. Iduće godine Kancelarija za Kosovo i Metohiju će uložiti 207 miliona dinara u naš lokalni vodovod. Svi znamo da je gaziovod u Zuvinom potoku, a mi Kolašinci nemamo naš lokalni vodovod, u stvari imamo ga, ali nije trenutno u funkciji koja može da zadovolji sve građane. Pored toga, u Zuvinom potoku se ovih dana ugrađuje oprema u fabrici Simpo koja će proizvoditi tapacirani nameštaj. Pored toga, Kancelarija za Kosovo i Metohiju je odvojila 42 miliona za pogon koji treba da počne da proizvodi sobna vrata. Pored toga, prošli projekat za izgradnju pragova za brze pruge. Znači, Zubin potok i Kancelarija za Kosovo i Metohiju i Vlada Republike Srbije, naravno na čelu sa našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem, izuzetno mnogo vodi računa i o Zubinom potoku i o severu Kosova, a posebnu pažnju daje na akcenat za našu braću koja žive južno od Ibra. Ne znam šta da vam kažem još, idemo da obilazimo kuću. Opet, Kancelarija za Kosovo i Metohiju je obezbedila sredstva za 21 sugrađanina koji su u izuzetno teškoj materijalnoj situaciji. Tako da se pravi još trenutno završeno 5 kuća. Ima toliko toga da ne mogu svega ni da se setim. Samo se sećam cifre da je to preko 1,5 miliona dinara koji treba iduće godine i one sledeće da dođe u opštinu Zubin potok.